Ostani prvi ripek. Hajde. Gledaj me, gledaj. Gledaj. Hajde. Tri, četiri, sad. Zdravite da ti kameru. Ajde, idemo. Ajde, morga, morga, morga. Ramad, Ramad! Čekajem ti zdaš. Hajde, Marko. Da, metka. Imam, šalim se. Sve da sam potrošio metke. Da se tičeš tamo na prozor i rukaš. Ovo ginu dole, ja ću ovo gori ovo stare. Paži, četiri, dva, jedan. Zasagni se. Thank you.